ide moj late. Mog pomoć, nem smoke, da se gasim. A ja. A pit. Bro? A side. Uzao sam midio. Još jedan shard. Mid ali pip onda mid. Bro? Još jedan mid. Još jedan shard. Au. Ima perfektno ime, brate, za to. Ne znam što znači da ga cokiš. Kako znači da ga poljubiš? Poljubiš mi kiticu. Cokio, brate. To je bolje, Nik. E, fora. Ne, ne. Mislim da nije uopšte za bolje. A ovo je pravo. Wait, throw. 1 na 3, a? Ajmo mi da throw. Moramo trovati svima na trovu. I na deser, dakle ne znaš, Thor vode 9-1 kao te na Inferno, gubili smo. Pa dobro, vas. Pa nije Inferno toliko da se ti sajde. Još ako krenemo da te jašu na toj ekonomiju na početku, onda... Pa da, Thor vode ima ovdje 5000, brate, ovi Force. Ovo je diglovi malo zemljivo. Lik stavljaju mesto i ubijaju. Moramo kod prizora na lock. Sada mora na mini wall da od... Da radi. Ovi. Samo ne duže. Ja jedem da pikujem duže onda. Polite kujkita, hoćeš 5 da ne mogu ti dobaziti. A ne su kod... Drži me ovo za glover. Is 5-250 igrač. Prošao ja. Ja sam Glock player. Po default. Lover. Ništa duže. Short su vrlo. U loverova mi sigurno. Dobro. Ubićemo ga i rema. Au, shorti. Au, short. Liker. Lover, ja. Liker se mnogo dobro postavio. Short. Evo, glublji horate. Mikrofon muted. Sa dualist ćeš mene da pogodiš, tako? Evo je Stiller. Da, da. Skup. Izvinimo se sad što postojiš. Aj, hitova ću liku. Šta dajmo? Yes. Ja trčim short. Hitov on jedan. Kod vrata je. On dve u vrata. Zajivu onaj. Mid, jedan je bez sad. Služi zauzili. Gde te pao? Ide flash za rampu. Kar. Još jedan rampa. Jedan na B, jedan. I C4 pao dole. CT rampa. Dva su ti blizu CT-a. Čekaj, dole su. C4 pao dole. Ja ne mogu da te čekam. Avo. CT u dole. Ovo neću pogoditi za 3 života. Jedan health ima lik desno, brate, u CT-u. Jedan health. Oba su ti lobe. Oba su ti hita. Pušku uzmi i GG. Ima na rampi MK-a. Kod tog lika. MP9. Pa možeš i MP9. Pa svako ti treba po jedan hit na obojici. Stoj, nije baš. Liker. Koliko smo dao? Liker? 52 u 4. Fuck, druž. On 70. Jer te ga je, koliko sam puta pogodio? Jednom, a? 3, brate. 3? A dao sam mu 31 u 3. Možemo laj dugo ako ćete imam flash. Mada, dvojica. Dvojica. Vidim šta će da radi. Nemam para. Taj flash. Okej. Dao sam kroz vrata. Mid blizu, brate. Mid, da. Vrati je lik bio na ćošku. Možda ja ne pitam. Ne vidim. Istrči short, neka te čuje, uvisi se mi. Dvojica ovde. Čimo neće da pikuje. Hajde, brat. Ako da. Hajde, dobijemo sad. Ajde, trčimo duž. Sada će oni uzmeti, igraju po spawnama, uzmeće duže, brate. Dobro.
Dajem ja brzi inbox. Probat ću, probat ću short brzo. Daj ti ja corner i dva flash. Kaj su da lurke on? Ja sam inbox. Ide flash od ratova, da? Ja mid. Na longu sam lagan. AWP u boost. AWP u boost. Jedan. Kad se telo sam imao. Možda hoćete da idete. Možda ću upit. Pa je? Pa je. Ma ja bi pena, možda je prišao short. Već zatvorio. Dva HP ima, ja. Ne vidim mid. Ne vidim ga u sajtu, brate, AWP. Pikuje. Da li su flash za dugo? Brate, jedna MK short, jedan AWP short. AWP na midu. Nije to taj. Dobro, mid. Još jedan dugo. A, dobro. Mora AWP da je. Ili AWP stila. AWP će te. Pa, bravo. Da, dva lopsa. Smoke and short i planta su ti zatuže, brate. Ostani bliži kovo. Ja sam flash. Ja znaš šta, ja ću... Širio short, brate. Ok. Još jedan. Ja mi sve te, sve te, plant on safe. Ej, ej. Igraj to bar on, pošir. Ako hoćeš da ispustiš, dobro. Palim džep, ispustit ću, dobro. Bravo. Bravo. Lagano. Dobro, dobra vatra, neću više da palim. Evo vam puška. Daj ninja daj. Ja sam dao. Evo puška, igrat ću ja gali. Ne, uzmi, uzmi. Uzet sam ok ten već, nemoj. Kupili su dva snajpera, znači nemoj dinara. To je to jedan brzo mid. Animarke. Mi bosanci kažemo. Prošao je. Bore se dugo sa flashom samo. Bore se, na flashu su bili dugo. Mislim da je duže, ja. Koliko im CT, dajem flash za levo liniju KB. A šta ima play? Možda uz smoku, pađu zapadali. AWP bliže. Još jedan, pao sam. Jo, pao sniper. Čiste. Mogu. Vratimo. Au, kurac. Još jedan. Još jedan. Još jedan. U smoku, brat. On će to popeo gore desno, ja mislim. Pa ja sam ga čuo nešto, da. Ja mislim da je on gore desno ovde. Imaš flash, ono šta. Skoči, lik. Skoči, brate, pa što skačeš, jebem te u usta. Dobro, ne straj. Odlak. Oči mi se popne. Ajde, dam ti, vam već duže pipi. Ajde, maš. Flash da kasni. Pao, AWP. Bravo. Dobro. Šire. Rev. Ček, fuck. Ispo je C vamo kod njega. Znam, znam. Samo je short. Ja ti je short onda. Sam dobio smolu. Jebo sam. Te, al, dvojica su long. Skinemo što više možda. Može i trojica. Star. Mikrofon aktivated. Idem lower. Može smoke. Corner je samo. Ajde ti na to. Izađe mi za plavi samo. Hoćeš i flash, ja? Ja, i sam imam flash. To je to. Nije ti lower, može short da bude najbolji. Short. Imam flash da ti dam za short iza lowera. Još je čist. Ode sad. Ovo je bolest, lik. AWP ima. Može neko smoka Xbox, ne? AWP ima. Još jedan flash za short blizu. Mogao sam da je ceta možno što. Jedan side. Piko je mid. Ava mid. Kort ima. Da, dvojica su short. Daj ta AWP. Izvuk je short. Hoćeš da daš flash short? Da ću iz lowera flash, zapalio si. Ajde da prođe vatra ova. Ne. Baci odmah. Ajde baci. Možda pikujemo. Blizu mid. Možda u smoku. Moguće. TT lik AWP. Jedan sajt ja mislim. Ninja, gore u smoku. Gore u smoku. Pa.
dvojica, brat. Kako spajaju, brat. Kako muda imaju, a? Igra sam u sajtu i da van vej. Brat, je reznija. Pikova ću duži samo na... Ovdje ću ga na bodem. Prosimo. Imam flash 1 za ovaj drugo, ako hoćete. Pored glave, brat. Hvatiš ga. Hvatiš ga. Sad ću ja za korner. Prišao je. Dvojica su, jedan prišao i AWP mu pokriva liniju. Možda me boostuješ na ranđasti ovdje na longu, ako hoćeš. Da vidim. On sam brš. Ostat ću ovdje. Puša B, ja mislim. Čuo se, gata ti ga ispred vrata, bukvalo. Da, da. Short izaš. Stao sam u van way. Palo. Mislim da je blizu, znaš. Sajta, davi, sajta, davi. Blizu, levo. Oh, mid, shantimid, shantimid. AWP, KCT-u. Pobjegu. I short tvoj da ti prilazi. Znači B, CT, short. Da, B, ja mislim da si. Short. Microphone muted. Microphone activated. Ovog sam malo nešto na shortu dobio. Klikeš 44. Imam dobar spawn da idem dugo, dajte mi corner samo. Uzeću ovaj pep, brat, ako niko neće. Ajde, uzeću. Daj ću ti ja corner i daj ću ti dva flash. Mogu ja da mi jedan flash. Staj late. Znači, ide. Ide moj late. Mogu tome će nemi smoke, da se gasim. A jedan. Uso, što ti? Kao pit. Bravo? Kao side. To je to. CT, CT. Desno, desno CT-u, desno CT-u. Prošao desno. Pušovao B, verovat. Brate, ste vidjeli ovo? Ste vidjeli ovo, brat? Jema mi husta. Možda u te spawnu već nika. Možda, nije rotirao sa B. Pa mislim da i dalje u B sajtu. Klipuj neksu se, klipuj. Treba će mi za highlights. Nema ga na prozoru, već je tu ne vidiš. Maš flash? Sačkaj, sačkaj, nemam, nemam, samo čekaj. Dođem kod tebe. Ajde šir. Sajt mora da je ispod sajta. Ja imam tunu. Moguće, brate. Evo. Lepa. Vi izašao je lik mid kroz prozor? Ja smo ušli, a i ti. Moguće. Moguće to. Ovo je lik time. Ja rekao, ne mogu se u tunel pobegao, ali sam se začudio baš. Dajte drop, ja. Daj mi ja. Kada? 44 u 9. Još ga ja nisam čuo da gori, brate. Petunce. Hoćeš opet duže izaći. Da, malo pokušam, nemam option, ali daj sad kad ću se plavo. Gito vam tlik na B. Ide clash. Vrži ti drugi. Nema ništa dugo, nema ništa dugo, pazite short. Pa ću da uzem short a second. Flash corner. Sam short. Flash corner, da. Dobar je, brate, viš kako je pao. Flash na B. Ko afro. Dajem flash za ko afro. Lover, lover. A, ušao lover. U sajtu, ali je. Daj ta VP imat, znam. Ne znam, brate, nisam vidio pojenta, si gledao. Palim kola, brate, da vidim da nije... ...nekde tamo. Da ću ja... ...smoke. Da, da ću da radimo. Ega, šved, brate, ubije, ima šved, flash. Imaš i flash, šved, tamo možda ga ubiješ. Ti samo baci prvi kad prizimo. Na sred sajta. Jan HP ima. Evo sam. CT. Asi. Jan HP ima sniper. I CT prošao kroz smoke. A ti si Švedec cijelo vrijeme gledao mid. Da, ali moguće kad sam skočio short, kad suicide, možda je tada. Aj pikovat ću ja liniju, brate, kupit ću AWP.
Najveć sledeću neki flash. Možete da mi date jedna 49, jedan flash. Nemam ja flasha, idem. Daš ti ja. Ja sam C, tamo idem iz blavara. Vidio me jedan lik. Dobro šta. Ali su B. Ne bore se za dugo, a? Ne, ne. Piku je HVP, on duže, joo, majko, mogu da... Pa, mid, brate, mislim da je B čisto. Pa, mid, ja. Ja iskreno mislim da je... Nije, nije. Oko je nadovo B lik. Brate, jedan piku je mid, ode na B, drugi se vrati, piku je mid. C, C, jedan. Daš mid. Pravatri, ja. Prvo će long da izađu sad. Držim top mid. Ja gledam B, push. Če mi sam se flashali long? August. Ako sam dobro čuo. Imate jednog na B, sam na B. Možete. Mid, ja? Imate jedan smoke, možete mi tu B otići. Blizu mida, blizu vrata, Erik. Da, povukaj. Ili skupte long, braću, pa te. Može, širio. To je sa B sam igrač. Dva. Dva, dva, dva. B čisto. Provać. Jebom. Jo, onak. Ako su dobri, brad. Još jedan. Nemaš bomb. Vidio se. Jedan ti AWP. Nemo gledu bombe da stigu. Mikrofon muted. Mikrofon aktivated. Aš. Mak, tenove da uzmemo da idemo mid to B brzo. Ajde. Ser, da uzmi smoka na mid to B. Top mida. Ili smoka Xbox pa nam daj flash, pardon. Xbox pa flash. Ajde. Ti mesto ne jedeš da samo? Sam tržiš, sam tržiš. Trči, trči, trči. Daj ste mid, ja sam mogu mid. Ne mogu odmah, ide. Time smoke, ajde. Samo je prvi, ajde. Ovo ko voli B. Vrata, vrata, vrata. Browser. I prozor. I prozor. Daj se premisliš. A oni zašli ispred, vrati, pa da. Ne, još ti kada oni igraju. Kad lik koji god baci, flashove na duže odmah u CT trče. Vrata, ovaj lik sve vreme igra mid blizu, sad ode vrata. Sveću AWP malo. Dajte mi flashove dugo, mogu da izađem opet. Ja mogu ti dam corner, ja nemam, imam samo smoke. Ode prvi. Ode drugi. Najmo. Imam fazan na prvi. Baši. Baši da te opi sve ima vred. Pao. Ali na korneru duši. Smoku ti. Pao. Baš flash. Ne, ima smoke. Smoka će na korneru. Idem u kar, brate. Sad će onda ide tu da pika, ja. Mikrofon muted. Mikrofon aktivated. Znaš, možete B-a proti istrčite, ne imamo špo, ne znam šta radimo, bro. Ajde. A, trči B, daj šta. Onak, samo trči, jebeš, pomatiš. Znači, on ide faš. Gasim. Gasim ja, gasim. Sajt negdje. Hvala, hvala, bravo. Hvala. Smoke im vrata. CT, CT, dobro. Ne vidim. Maš flash možda? Ne. Kucu si kom vrata. Zapalim se mi prozor i plan. Mogu da izaš, ne vidim. Ne vidim. Izaš u jedan, ja tu reći. I prozor. Nemoš. Unlucky. A morao sam da napadnem tamo, ne možemo idem ovako u sajt. Pa ne moraš da izaš stojit, brati, nemaš C. Brata, smukova, ne ostaneš kart. Jebi ga, ja sam prvi crossover kao sajt. Pa, nemaš razloga jer nemaš C. Ne postoji logika da crossoveš sajt. Imaš AWP, a? Da, da. Da ću Xbox. Nešta, uđeli duže ovdje. Daj, daj nešto brzo. Probajte vi short, ja mogu da... Daj mi flash duže, da pikujem AWP. Zaparili ti. Daj, daj, daj flash. Da.
On kroz smoke puca, brate, blind. Ne znam. Kari, verovatno. Next level, brate. A, verovatno, ali ja. On zapalim... Sad ću prvi smoke i flash onda. Sad ću flash za rampu. Da, da. Alim, gus. Bacio se, flash ja u rampu. Rampa. Rampa i dalje. AP, rampa. A, corner. Još jedan AP. Pao, rampa. Bravo. Uzmi short sada. Jedan je long, gledaj. Trebalo bi da bude jedan long. Pokrio se jedan long. Ako u pitu, ali ne vidim ga. Valim ti kitu. CT i on. CT ili short, ne znam šta sam čuo. Ne vidim ga short. Short. Big Xbox. Microphone muted. Pozdrav Podravski, hvala za follow, brate. Ajmo, guys. Microphone activated. Sad ili nikad. Ja bih, ovi su baš tameni, brat. Ma ovi smo, ovima smo trebali da idemo short sa ovako rondom. Jeste, brat. Ali nema vese. A ja ću B, ako igramo po, mislim, stavu. Ja sam mislim. Da, imam ja defi, dva flasha. Idete tamo kola, side, nemam plan. Nisam vidio nikog. Kad ugom jedan. Daš duže, dali. Ne vidim ti, B. Ne vidim nikog duže. Nema ih top mid. Može se skupljaju, B. Duže dva, treba flash. Sekund. Duboki smoke, CT. Tempi AK. Kažete kad se spremi. Daj, bacim. Otišao prvi. B, B, B! B, da. Imam flash za B. Otišao ti flash gore visoko. Otišao. Dvojica utrčali. Unlucky. Kar, pao kar, bravo. Da. Bomba, B. Duže su bili svi, oboje. Oba duže. Igra mi što to je. Napušću to. CT, tiše. Dva. Oba. Čire. CT posljednji. Pusti ga, nemoj da ga pikaš. Sam skriji se. Ja ću ja preskačem da vidim. Tu, ka tebi ide. Ka tebi. Bravo. Bravo. Kako su dobri, brate, i fejkove imaju, brate. Jebeni mongole. A, braco. Ili ću rotaciju A, ja. E, jel smoka neko mid? Da ću ja. Okej, će duže skar. Da ću ja vatru skara, bro. Imate sunset. Ne može da prođeš. Da sam mu vatru. Ode, ide flash za vrek. Znaš što ću ja imam MP9 ovo, pa... Smokujem ti. Pazite što, bilo to i sam. Ti drži short mi pod onda. Ajde. Reci kada ću li smoke duže, imam smoke. Paži. Mogu fade da ti smoke, B. Short, ja. Slovaze, brate, dva ili tri. Ne moraš da ih pikuješ. Flasham ispred, kjer da. Topi na dva lika. A, B. Bomba mid. Dva su short. Short, jedan low, dva low HP. Možda napadnemo to. Hoćeš flash za short? Daj. Čekaj. Otišao. Ja mi je vjerojatno rampa ima jamku. A? A što je što je rampa? A, rampa. Dobio glavu. Daj. A. Bravo. Ne mogu glavu da pogodim. Ubit će ovaj opet, a? Ne znam, možda i neće. To si iba. Dajmo mi osmo, dajmo laki. Čekaj, nemoj da smo. Nisam vidio, suvi se. Ne znaš da padeš. Pa znam, ali zaboravio sam. Ima flasher, da ništa. Beži duže, beži duže. Zapalit ću duboko, a zapalit se. Imaš flash, nemaš. Ne. Izvadaj se, igra duže. Što kadaš ti, nema. Da, ja prišao blizu skroz. Puca, da. Može... Ide flash corner. Da, nismo, možete te pikle, pazi. Idem ka njima. Dva ili tri lika su na corneru. Da, vratio duže, ostavim. Jedan pikle. A, taj. Još jedan. O, kako su dobre, brate. Short ima, catwalk. Ne vidi, fuzi to. Low HP, ova dvojica mislim da su bila dugo. Da, nisu prošli. Ušao B!
Ovo je test spawn, verovatno, možeš ga zatvoriti za... Je planto B, a? Da, da, da. Default, otišao kao platform. Bio na prozoru kao platform, možda vrteće. Ovo mu kasnije mnogo, bro. Daj flash neki, bez veze. Ili ti daj vatru ti ne ovaj flash. Mislim da nemaš kara. Ima više flash, čak idi sada. Bro. Da, pa je to, bro. Šta si imao ne pošto? Nadamo se, nadamo se. Ja imam četvorku. Ali na šortu da dugo. I onda vam dam famus, jel? Basit ću ja jedno, ko me treba? Ja imam neto. Tad, i zapal. Ma daj mi, vrati. Ja ću uzet AVP. Imam dva flash. Tako, nešto. Uvijek prvi. AVP. Još ja palim kod sebe, brate. Tam se na bedu. Pohoz. Idi slobodno, pohoz. Ajde, ajde. AVP top mid. Short smoke, gali. Bez gali, možda skoči CT. Imaj mid. A ti flash, gali. Dugo li? Gali mi smoke ovde. Ovo ti šire. Vratimo jedan lik. Dva duže, dva duže. Prošao jedan. Što? Što? Najs. Dva duže. Jede. Dva dugo, koji su ovo smokovi, brate. Mati, ne ima flash. Ima flash. Hoće flash. On je već ušao u saj. On, brate, uđe lik u spawn. Ja mislim, oni još nisu ni krenuli long. A je ušao se šat. Ne idu možda, da ne idujemo duže. Ide sa njima, ide sa njima, ide sa njima. Imam ja dva flasha ako ću duže. Ajde daću vam ja, reći se samo kad. A, on idu treba s njima. Samo short. Ide prvi flash. Nema ništa, nema ništa. Nema ništa, a? Nemate ni short. Nemamo smoke. A, već. Mogu ja dam smoke, ama koji? Idem, brate. Idem s tobom, imam treba. Dobio glavu, dobio glavu. Bra. Imamo kalaš, ispred dužeg lig. AVP na B, a ne. Ušao sam mid. Ništa ne mogu da pogodim. Zapalio, close mid. Mogu kratko da izađu, jel' vi? Da, da, iduš ka short. Da, bit će vjerovatno. Ovo je mid, ja već izaš. Evo. Spawn pao. Ja mislim da izvuku ka shortu. Lover bio AVP, forate ovaj. Pa će joj mid. Kirim ih, brat. Trebalo bi da slušao. B. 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 Ba. Zao. Kirili ga. Još dva. Venta, visoko. Sad ću molo to. Nije nika. Kad će me za tebe? Može? Xbox. Šta kaš? Xbox. Da širim za tebe. AVP Xbox. AVP Xbox. I kar, i kar. Microphone muted. Microphone activated. Neko, a? O, naš. Jedno ako igramo za ovjet. Ajde, šta pravam. Puša po B. Ajmo short oko, a? Ajmo short, da. Uvi sajte, da daje B. Hvala po B. Ajde na ovog. Ovo da vam držim flash, brate, ako čujete nešto. Daj su flash mid, daću odmah, daću odmah. U, ne, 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 pazi, drže, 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 dvojica B, da ulupi smo još jantu close. Da. AVP. Da, desno, desno, AVP, drži short, drži short, drži short. Daj provamo duže da nabodemo neke. Hit ovoga je sa flash. Flash, blizu su skrat. Jebi ga. Liker. Imaš kalaš, imate dva kalaša na duže. Ali dva su bila lober. Da. Igrajte B, brate, gamblujte. B pao. To je to, top mid bio AVP prije 15 sekundi. Pušem dugo. Mnogo kraće preću. Da, da, jeba mi se. Nema ih dugo. Ovo je krenuo ka B, ali ovi mogu da odu. Doći. Drži te spawn. Op, C4, C4 kod mene. Dolazi. Top mid AVP. Idem po desa. Spreman si ti, spreman si ti, majku ti jebem ja. Tu je kao mido negdje ili short. Spreve. Možeš mene. Ako si ti spreve, onda jebi ga. Ne, nisam ja spreve, ali...
Moguće da je top mid. Moguće da je top mid već. Okej. Okay. Držim samo sebi tunel ovdje. Jebem li ga, ne vidim ga. 20 sekundi, sam stante tako. Nemam vremena. Ajme, žmo. Zatim ga u Vrati me, sprda neko, bret. Afa to bio, a? Da, bret. Pa nisi ga vidio? Ne, bret, ja sam se okrenuo, gledam top, bacio sam molo i išao sam mu nazad, bret. Hadbag. Evo AWP ko će da igra. Daj mi, ako niko neće. Hadbag. Kasnim, ali imam dva flash. Evo, palim. Pa ću prvi. Suji se, gdje. Pazite brzo mi to da je. Ne, suji se. Tam si niđu. Na mene. Palio sam short. Imaš smoke, vred. Pa, bot. Smoka mi B ako može. Imam 10 hrta. A top mid lijevo AWP. Dva. Imaj dva. Dva scout ili dva AWP-a. Lover. Ja Lover jedan, napravio step. Ne, samo spotujem short. Mogu da skoči step. Mište, ja sam prošao short scout. Dobro, mogu ti dam. Pa, prvi kontakt. Držim ti... Mid prilaz, ako možda mi držiš B. Ok, odaću ti B, mogu mid izaći. A mislim da je loš, pazi ima gap vratno. Ne razi, ne razi. Long, long, pao. Ja B. Dao slurk. Ne znam za tebe, sigurno. Ne, ne znam za mene, samo ti živi tu. Spamu je B. A možda, nije još izaš. Nije, gledam ja ako se boosta na tebi. Posljednji bio B, posljednji bio B. Možda je lover, mid. Da, gledam ja Xbox. Hvalaš. Uzi su drugi snajper, provamo viramo s dva. To vam jedina šansa. Ej. Idem da pišem, ako ne da ću daj pao. Tek, joo. Sad otišu ovih da piše. Smo se zagrejali, bet. Uzeli smo dve runde za red. Da. Sad ih lomimo do kraja. Sad smo se zaupljali. Kako je Nidžula jebot? Mikrofon dobro, trebam iš. Burija, budget, bajaviš. Da, nema malo na gas. Da, malo na lockne i na mini wall. Aha. Eee. To te mara na ošiša jebot. Može samo dole da me ošiša. Microphone activated. Au. Au. Pozdrav, Mar. Hoću, hoću. Kad dođe kuć. Ne boj, gdje ti negdje iz kara, pa malo pre ovo. Važi, važi. Ostani im na midu, Rema. Dođi neđe da je stalno. Zapali će... Ništa, i flash ovo isto. Zapali plavu stalno. Ja ti pa. Ide flash. Igram se platform. Flash. Brate, nema ništa top mid. Nema ništa top mid, pa jeste late dugo ili BM explode. Trebalo bi da su pištole. Kao ga mid. Bravo, stameni. Bravo. Pobam se. Još jedan duže, još top mid. Top mid. Imam flash za duže. Da, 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 unutra. Ide. Dojdeš kad njema, kad mi idem ja B. Idem ja kad mi idu, ti imaš to. Ja možda... Evo ga, još jedan duže, ima kalaš. Jedan bio lover, ja mislim. Drži ja sam lover. C je bio ka... Duže izašao. Dobro. Ja pomognem, sve. Prišao. Znaju oni za tebe? Otišao flash. Otišao flash. Smoku. I duže. Tem. Jebe sniper. A, uči. E. Evo. To forstvali? Forstvali su, mislim imali su... Ovaj... Arcije. Prota šta ovo, meni svi zalagovali bi... Jesi ti? Da, svi su zalagovali, server izgleda zalagovali. Pa... Ide ja prvi flash. Ide drugi ulaz. Ide širi, ide širi. Ide tamo. Ide izgora, bret. Još jedan dužim. I mislim su dva. Snajper drži, puška pušuje. I lover verovatno, pazite. A, close mid. Ja
Oni su ušli u CT, brate. Znam, ali... Oni su ušli u CT. Microphone muted. O, Careviću, hvala puno, brate moj. Microphone activated. Nebo, napočinu BAVP, brate. Ja sam dao lošu vatru dugo, brate. Radit ću Nexus, što je... Daj, da ću im pit. Daj malo u plavu. Ja da ću ovo... Nijem malo u plavu. Ovaj, rema. Dao sam, dao sam. Jedan. Još jedan, još jedan ovde. Iza smoka. Ne, ako te raširi. Taj, taj, taj! Pa, B. Ide flash iza vas. Bravo. Mid, kod Xbox. Da, kod vrata. Gleda tebe lover. Bravo. Ja sam onda gledam. Jebamo, mater već. Opet poko servera. No igraš FPLC. A što se dešava sa serverom? Ne, nije mi želja nekad igram FPLC. Smoka neko mid. Igraj ti oko prozora, pusti mene za... Na augom ću platform. Suicide. Možda brzo mi sve. Pustit ću ja dole. Nema ništa. Brzi flash mid ali. Pazite short, pazite short. Ništa short za sad. Pao B1. Ok, ću ja short. Oda sam i dozim. Prošao je kroz smoke, da znaš. I dugo jedan. Ovo on je najbolji igrač ikad, brat. Mislim su smita. Idu ti flashi za tebe. Raširio sniper kroz smoke, dva u sajtu. Top mid je lik. Top mid. Sajti top mid. Sajti top mid. Ođe, ođe, ujemo. Evo ga, sajt! Osim je short. Ili short. Ajde, F-ću ja. Short. Bravo, imaš AWP. Uzao sam. Bacam smoke na short. Smoke ode desno negdje, je rekao fail sam ga. Evo kalaš. Drugi put dobar smoke. Imate AWP. Evo AWP. Dajem smoke ja za cross. Da pali plavu nešto da. Da se ja vatru za vrat. Znači prvi flash. Znači još jedan. Ja sam ja sam plavu. Ne idam. Ideš iz plave. Ideš iz plave. Pušuj. Bra. Mislim su smita. Možda još jedan brate. Ne vjerujem, ja ne izvukao. Smokeovao sam vrata. Pa ti drži mid švede, ja pokrivam. Pošujem shard. Slovom sam blizu. Aj čekaj, čekaj. Možda igraju fade na B ovde. Aj čekaj, rema. Shard prišao skroz, dobio 50. Vratio skroz vraća. Jeste, imam jedan kill. Pušim ga. Aj uzmi... Pustio sam duže, uzao sam mid. Ja mislim da ću duže da se vratio ovaj lik što je najgore od svega. Ajk se vrati. Imam jedan kilt na B. Čist. Vratio se duže. Overću midi, držat ću kroz. Drži ti švet kroz duže. Ne mogu nam proći. Ili je B ili je duže. Držim ti kroz. To. Dugo. Duže izašao. Dugo izašao. Držim obojica duže. Mislim, jedno sam čuo. Jedno ić. Drugaj. Obojica. Bravo. Prema se još ti. 3 sekunde. Duže. 3 su elevatorke. Tikujem ja. Igram na tvoj kontakt. Ima vremena da vrati. Ajde, prijatno. Zatvorio sam ga top mid. Na longu. Ovi je kar. Držam ga. Trči mu ja leđu. Nije prošao. Može u kar dođe. Daj mi uđe kroz smoke, ubit će se. Bravo ljudi, aj. Sad su eko. Mislim... Evo kalašter. Thank you. Imam da dam drop. Hvala, sić mi za manu. Pazi B, nebo zero sam. Imam smoke samo. Zapali. Imam ja bali. Aj. Niko nije smoke u mid B1. Evo, AWP. Kasta smoke. Kasta zašavi duže. Dekajte. Pazi što duže ostaje. A kažeš? Dao sam smoke. Malo short sam dao, što ti? Ispred duže gdje. Tunel. Držim ti. Smokao sam. Može da skoči CT.
Žive, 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 ne poce. Hit flash, prođi. Hit flash. Još jedan mid ima. Dajem respawn, B. Hvala, brat. Još jedan mid. Bomba, vratio sam. Ubio sam scout. Nidi, ovaj jedan bio B, ali on otišao u lover, ja mislim. Čist mid. Jan je scout mid vratio, uzeo je scout i ovaj, vratio je. Sada imam mid. Ili i drugi bio B tunelima. Ili se vratio u tunel. Znači, tunel i mid. A, B. Sada mislim da ćeš... I ovaj B. Bravo. Ja bi da im pušemo možda shortovo, a? Right. Smokuj nam kroz. Zapalit ću ja, brati... Oda će vam ja svoj sve. Evo vam brzi boss. Opet me hituje kroz smoke. Ima flashove duga. Ja vezu shorta. Neću da repikujem. Baci ne idu. Lover ako imaš. Flashao sam lover. AWP je bio na top midu, prišao. Short. Dok sam bacao. Još jedan ispod Xboxa. Dva su na midu, ali vraćaju nazad kad dužim, brate. Jedan je vjerovatno izašao duže. Ne može mi mid B ili? On te sa AWP, on prišao rampu skroz. Drži CT, drži CT. Ne očekujem se među dobro. Ušao. Rampa. Mid! Bravo. Ajde, nemaju dinara sad. Evo kalaš. Poigravo. Hoćeš kalaš, Serde? Ja neću. I onda nam se dođe. Ja hoću igram malo. Igra ga na... Aha. Dajem vam ja smoke za cross. Pazi, beš, vede sad brzo. Znam. Mogu sad da vam. Otišao prvi flash. Može izaći. Otišao še jedan. Izašao jedan. Dva izašla. Opa. Dobre. Još jedan. Pozvore, gdje ćemo? Još jedan. Dva šire. Torte, side. Dva šire, jedan je low. Ima i AWP, mislim. Ne bi trebalo, mi nismo imali sniper. Jel nisu oni imali? Sam čuo da sam čuo da je opalio. Ne bi trebalo da su imali para za AWP. On će da ima ostaje jedan lik tu. Posljednji low bi trebalo da bude seo jedan nade. Ali nemoj mi veraš. Ko je elevator? Bravo! Bravo! Bravo, brate. Tak nije bilo. Tak. Bravo. Ne boj se, 1v3, guys! Dobro, seo jedan nade, ali 3 su 1. Bravo, guys. Nice comeback. Hvala Luki za malo. What the fuck, 8000 mana. Hvala Luki puno, brate moj, živ bio. Hvala, braću. 117.000 već na raketici. Pa vi kidate, iskreno, četvrti dan, a mi već do četvrte raketici jurimo. Nice. Ne znam, da prvamo da se boostamo iznad smoka, da prvam da ga piknem. Aj, brate, Nidžola, nek kupi neko AWP. Ja ću kupiti. Nek ide Nidžola, nek zapali dugo. Nebo nek ide sam B. Ne, u stvari, u stvari Nidžel nek zapali dugo, ja ću te boostujem short, Nebo i Serda nek ide B, mada Serda nije tu, molim te, kažem. Igram ofanzivno ili jok? Ne, igraj. Pikuj short ako hoćeš. Ako ti daju Xbox, samo pikuj short, ako ne, brate, drži ugao, jer vidiš da trči jedan lik uvek short. Da, dajte. Serda, ideš B, Serda. Idi B sa Nebom, ja ću da boostujem Šveda da piku shorta, Nidžole, nek zapali dugo, da mi se da uzimam. Daću vam ja smog za cross. Tom skarte su i Serda na B. Daću ti brži, brzi boost, da. To ćete jer da vidim, ali šta su i Serda. Da. Palim ja, Serda. Nije su i Serda, pazite duži ili B. AWP je pikao, ali nije izašao. I pokušaj ima za... Mislim da mi ti je izašao.
Ne vidim ga. Pa AWP. Aj baci flash. To je duže taj. Čekaj. Ide. Možda i ne valja jedan ga uz. Da se long. Dva catwalk. Na Xbox. Xbox. Najdao sam ga. Znači dva spada. Stavio sam ti to. Ja ne mogu da ti pomognem. Dugo lik. Daći flash. Sajbe najbolj. Dao sam flash dugo. Dva ti će pomiju short. Daj flash za dugo. Nemam. Ide, ide, ide iza tebe, dao sam. Dobio glavu dugo. Pušaj ti možda, ne bez. Imaš opovom vremu. Sam s nego, probaj kam idu da igraš. Uplavo ja mislim. Ljudi, pustio sam short, idem kam idu. Mogu mid izaći, znate. Vremi i brate. Kaži je jebeno. No ništa, igraj sa B sad, možda... Aj pušajmo dugo, aj pušajmo dugo. Da, da, da. Mid to B, jel? I flash. Mid B, flash. Izašao jedan AWP, mid to B. Jesi, izašao. Dva. Prozor ti. Prozor. Jedan pao, prozor ti ide lik. Jedan blizu, dvoje, desno. Još jedan B, još jedan B, dobio, dobio, dobio. B izašao, B izašao, B izašao. Ide na ovaj. Čekaj, čekaj. Talenta, dođi. Vrteća, vrteća. Ne, ovo, bret. Bravo, baš ovdje vidio. Bravo, bravo. Pun kalas, brat, imamo para. Jesi vidio, Joro, kako nije umro prvi lig, brat? Daš ti ja snajper, gleda. Nemam pojma. Nema kupiš ovdje, daš ti ja snajper. Znaš koliko sam mu dao, 94-4. A, pa da, klasika. Jebeni au, brat. Daj im cross, vremen. Daću, daću. Igram ti sa platforme, da znaš. Važi. Da me hitalo. Hoćeš da zapališ? Hoćeš da flash. Zapali, zapali sad. Hoćeš jedan. Ajde bacimo dva, ne idu unutra, brate, majke ti. Maš. Desno ti je prošao. Posta mi smoke ako ideš. Maš mid, može uđe mid. Imam flash za mid da ti daj. Daj, daj, daj. Pa AWP ispred. Ode, ali je rip flash. Isti je, ne bavim mid. Short. Short. U sajtu sam. Na short. Imam ti flash ako hoćeš. Mogu da te skoče, pazi. Imam ti flash za side, sam red kad dođeš. 3 lika short. 4, 4, 4. Mid, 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 mid. CT, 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 Rema. CT, ja na WP. A, to je. Gandalf. Stoj. Stoj, ne mogu ramp, ne mogu ramp, znaš. Gori lik. Stoj ti, ja, prva kutija. Short prošao. Vratio sam prva kutija. Short pao, planta ti za short i short. Gandalf i short. Au, au, lako, šta je ovo? Vidio si ga u kecu. Enti, enti, enti. Mikrofon muted. Brate, 7 smoka su mi dali dole u CT. Nešto uzeti. Ajde, možete buz short možda. Ajde. Ok, ja nemam ništa švedeno. Dajte im smoke. Jebim. Dajem brzi, dajem brzi. Šta imaš? A jebim ti mamu, brate. Vidi ovo. Dajde, dajde. Izašao duže. A be, ima be. Ne spasa. Ništa. Ništa. Baš, baš flash. Trči short. I suicide. Ajme flash ekraz ovo. Daj, daj. Dao sam. Dva short. Dva short. Pušaj short. Čisto, čisto. Short, svi verovat. Sada ima smoke. Jedan health na midu, vratio ti lover. Vratio top mid. Palio mi lover. Ovih nema moć. Nema ih ovde, brate. A, jedan... Mora biti još jedan short. Jedan im je lov. To jest mid je bio. Jedan dugo bio. Dugo, nema ništa. Nema ništa, pazi be. Obe nebom. Mid! Evo ga mid. Short. Short? Nije, be. Mid B. Lover! Lover je razišao. Možda je ušao već, pazi prozor. I dalje jedan lov. Ne, izašao B. Imaš timing možda. Pokušat ću. A, laki. Evo ti smokao, a? To se ja smokao da ne uđu. Nice try. 85 u 2, brate. 85 u 2. Kako čučiš tu čučnem ti na majku? Aj, nema vez. Uzimamo sad.
Microphone muted. Evo mene sam vidio došao na tron, nice. Ti neko AWP uzmeti? Ne, ja neću. Ja, da ću ja. Ode, ali vas. Mi da istrčeš far brzo. Ajde. Daću ti Xbox. Daću mi je extended za short. Samo trči, eto, flasha i se dole. Pikove, pa moraš flashat, pikove s lijeve strane. Pale short. Pa zato što mislim da smo brzo, ima prvi smoke na short. Pazi, možda drži ispred njega, ali... Da, da. U CT-u lik. Blizu duže desno igra. Ja držim malo, mislim neće niko pušovati, be ja svaki slučaj. Tam je duže lik. A ti flash duže. Hoćeš flash duže? Čete. Ide, hvala. Sniper duže. Dva su duže. Molkovali tunel, B. Pikovać ga, sniper. Čekaj, prošao sam short. Pa rema timing. Čete. Aj daću smoke prvi, kao da ne znam. Pušu je lik, jebimo mamu, vraća sada. Znaš jednog duže još. Nemoj pušu. Flashom se. Na corner. Dva rampa, dva rampa. Kako se on okreće brzo. Brate, koliko je dobar forejt. Probaj ću ja da ubijem lika na B platovu sa VP-om. Aj baci Xbox. Ako pikuje. Aj se ono je blokaš. Aj, daću. Sad ću ja vam gorim kule. Može lover. Ne bi trebalo. Al ne pušao je lover. Odi i Avanger. Da sam. Daš za mid. A, short. Imaš dva smoka na short, možda prosuješ. Ne mogu, bacili su mi moli. Bacili su mi moli. Možda je prišao. Ovo će da je u smoku. Jan je CT. Penje si Xbox jedan. Xbox, a? Idu ga. Čekaj, prvo ću da ubijem mid. Idemo u te spawn. Pa slash preko neko, nema. Ne, on mogu što više. Eto ga. Pao. Još jedan mit, mislim da je. Da, još jedan CT. Da radi lig. Da sam i to B. Ajde, odimo samo B. Ajde B, jedan i long, jedan i long. Da, ja držim. Uzet ćam mit. Ajde. Nastan. Bukvalno s nožem, brate, razmerimo lika. Nije levo. Nije drugo levo. Nije ni ovde. Nema ovog retarda na long. Mogu sam mit. I sad save-uj u pitu. Može da čuva jedan od toga. Pit! Milan vodi 1-0, već jebote. To je to, bravo Milan. Pršu pičku me. Pržu. Pit ja mislim posljednji. Ali imamo AWP. Imam ja. Pit! Imate dva, imate dva. Kalaš, uzet ću kalaš ja. Pit lik. Teo Hernandez, doktor. Daću AWP nekom. Pozdrav Kalu. Hoćeš veda AWP? Hvala za polo Maralix. Ne, ima Nidžula. A ne, bio. Aj, baci Nidžula corner. Ne, pikovat ću duže, ja. Hoćeš flash, Jan? Sam Jan. Kad uđem u tunelu, bat. Zdaj da neko lover samo. Brža ću ti ja. Ništa lover. Ništa 49-ka. Moj smoke lož za Xbox. Pazi, mogu se short da te drže. A znaš ti, on daje nade. A, daću flash. Ode flash. Low AP. Smoke je long. Pao mid, pao mid. Držim B push ja. Prilazi long. Možda smokuješ mid u B rema. Mogu. Držim levu stranu mid. Sad ću ja flash za mid. Levo mid, pao. Pao mid, rotacija pao, ja B. Da, ajmo B. Tu ću ja se moram late. A, CT. Još jedan izašao. Dva, bojica mid. Idem na samo. Da. Laš smoke na vratima. Dobra, brate, Švedi u problemu. Ništa. Ušao sam ja na... Evo dolazim i ja. Evo i smoke još ništa, nebo još. Mogu ja ti dam dubu kad priđeš. Dobro. Pas ovde. Braža zadnji. Slušaj, dajem ti sad serda dubok. A u stvari daleko ću ti još, neću još. Dajem ti dubok serda. Baci, ostani short sam. Plenta ću ja za dub. Evo ga, CT čini mi se prišao. Sada CT. CT. Plentam za short sam. CT! Ne. Ide short. Ajde dođi samo short. Zapariću short i dođi su kod tebe. Ide ti malo za short. Proći, grazno čuje. Bra.
Bravo. Kako se smorio sam zbog zvezde? Uš u pičku mat. Uš u pičku mat. A var, jel? Da vara. Igranje rukom. I'm lucky. Ne bit Maradona, druže, u 2021. Sada, fuck up. Možda se javite, ne... A, okej. Piko, čao, 5 danje na 1.40, aj. Aj se, sve da uradimo jedno. Znam šta radimo. A, B, aj ti. Jesi da neko Huawei da mi da? A, mouse. Ne znam, ja Huawei. Ne vez. Da otvorim dvojicu na B. Otišao, flash. Da će ja se bomba. Ovo, teo je lover duže. Niko, niko. Ušao je lover da pikuje. Majku ti jebem. Ovdje izađem. Pičku. Hoćeš u pita ovdje? Da. Ti ostani. Ja sam opet ljudi. Imam ti flash za B. Držim ja malo push mid malo. Ček, ček, pikove. Daj flash. Ode u levu stranu. Kar, kar, lik i prozor. Prozor i kar. Hit, aj B. Tri su onda KB, brate. Prvo će da napravim pik na, brate, prošli sam. Bravo, evo imat ću jednog na, ja mislim samo. Aj P mid lego. Dobar, živ, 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 možda sirda. Hvala mi P. Još jedan, još jedan, još jedan. Kar je lik. Dođi jako tebe, sirda. Dođi ispred vrata, jel? Može ti lover biti, znaš. Nije kar. P je čisto, brate. Ali je lik prozor. Prozor i dva kavalje. Mikrofon mi je. Sada što teri sad planiram da uzim. Ne znam više koja je to jada. A uće on kurac, on stoji u prozoru, vetar. Sjerda, brate. Šta kažeš? Ma brate, znači ja VP s prozora će da pikuje, da priđe. Ajmo kada izvuče, super. Prvo ću ja pikujem opet B. O, on lak je sličala. Ne bore se dugo, ne bore se dugo. Tek sad, ali malo. Imaš flash short? Imam... Izaš u liku. Batu! I mid, i mid. Mrtav je lik na B. Ave, dva short. Dva short. Imaš flash za short da mi daš? Ne, ja. Single box lik na... Ave, B na... Pa. Još jedan. Gdje mi šved? Brat Rezen. Koliko CT? Dva, dva u CT-u. A, čisto, a, čisto. Samo CT imate liku, dva CT. Prišao ti dugo. Bravo, još jedan. Palim ga. Desno. Vatam ti sa long, srde. Desno CT, srde. Ja mi smoke da dam. Koliko sam nam šor? I samo se krite sad, brate, nema uopšte ripi. Ja sam u gošu. Kajem ja CT. Pazite vam se, ne boostuju sam. Nade. Odakle? Flash, short, short. CT, Janik. Oh, trašinio Gandalf. Bravo. Mislim da ga imaš. Bravo, sada. Bravo. Dao sam, ali ne. A treba puška. Ne. Uzet ću, brate, autosniper da bušim. Ajde nebo, drž mi flash kroz vrata da izađem late, znači na zadnji tik molotov, nemojte smoke od kornera. Znači reći ti ja kad te bačiš. Hvala, držite, reći kad. Ja sam bačio ja. Ne vezi. Tačka je, tačka je. Aj bac. Ide. Mislim da lik samo na B. Vrata, ne vezi, jedan lucky. Pošto se potrošio sve bombe. Jano pitu. Mi drži glavim. Jooo, dakle ti para liče. Aje, idemo B, drema, ako mi to gleda uđe. Pa, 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 pa. Još jedan je, to misli se da će. A ti izlazi, ne. Flash za tunel. Čekam da im daće, ja pošao ovaj dugo prišao skroz blizu kalašem, brad. Aj, čekaj, čekaj ću ja malo. Dođi. Šeo je KB. A, taj. Ali vidio me, vidio me da izločim, brate, KB. To je samo lover sada. Na dead camu. Bi? A, KB.
Gdje je on? Mislim da je lijevo otičao, čuvaj. Ne, desno. Kak... Ja proći ćemo kroz smoke, a? Ostaje, ne, na fade. Aj. On je bio, ja mislim, na dooru, igraći on prozor opet. Imam ja smoke i vatru. Ne, ništa nema. Nestaje smoke. Sajt, nije, chillam se. Smokam vrata. Palim prozor. Like. Bar, to je AWP, mora još jedan možda bi čuvao. Ja sam u karu. 10 sekundi. Phantom. Mataj. Bravo, prozor! Iza tebe! Nice, bro. Sam ličajući vrata, brat. Dobra, ajde možemo i primula. Jesi spreman za šta, Ksale, za šta? Microphone activated. Microphone muted. Pozdrav Mare. Bolje daj od 500, vidjet će ti se barem ime na streamu, brate. Od 100 se ne vidi. Hvala ti. Vraću, microphone activated. Vraću. Od 15 minuta nam. Otišao flash. Hvala. Ne vidim ništa. Pikovao snajperom, one way, čekaj, daće smoke. Flashali mi vidim. Pito B dali. Imam flash ako trebaš. Baci je. Daj, ne mogu da izaći. Jedan top mid. Možda ti skočit CT. Možda nismo, gori mi. Ide flash, ide flash na mid. Baš nismo ti tuješ, vede. Short, ali bi. Ja short. Vede, imaš nismo. Najih dva short. Pao jedan mid. Živi Serda. Pazi, možete skočit CT. Bravo. Peta, tri smo. Vraci u B. Top mid dva, klali se. Vraci li lover, ja mislim. Možeš B. Okej, ne vidim što. Lover lik i dalje. B udar u zid, ja mislim. U loveru se uradi. Aj, kasa si mi. Mid David P dinkovan. Jedan dinkovan ide B. Bravo, vraća ti tunel, jedan kill ima. Sam sakri se, imam flash iza tebe, znači. Dobro, držim ja, ništa imam ja kill. Gole nisam, slobodno u telo, baš jedan kill ima. Da, opušteno, ubit će ovog lika. Baš ne ide. Imate AWP na window posle. Ja, ovdje spred tunela uzet ću ga. No, drži tu, Jura, ne moraš dalje. On čuva, verovat. Back flasham tu da pikujem, pazi. Uzeš ti AWP, šved. Uzeo sam ja. Imaš halaš onda, možeš halaš da odmiš. Na sajtu. Bravo, još da je. Evo ti AWP šta je. Hvala ti Ksale puno za manu, brate. Jebi ga. To kad sam ti prijavio, tačno izaš. Daću vam ja smoke za... Palim ti ja. Ajde. Otišao prvi flash. Otišao še jedan. Idašao ja. Ne mogu kraće. Evo sam. Nije plavo. Vratio, piko. Imaš nade. Idem ja. Dva kraće hitova needle, jedan kraće i dva mito B idu. Jedan kill team. Palim short. Puštam gole, bro. B. Ja sam parta. Pao jedan kroz mog. Ispušao sam duže, ispušao. B. Ubija mid. Ništa mid ne, pa ja mid. A, B. On će da pogleda mid, brate. Iza izbuka jedan HP. Pikuje vrata. Tunel još jedan. Jedan bio mid. Prozor pikuje sniper sad. Ovo je kala za sljedeću.
može, može ovog gremati on bombe. Ja ću isto. Sve će AWP smoga ću mi daći na flash. Može i meni M kako imaš. Da. Šta kažeš, nije želi igraš KB, a? Ne, ne, ka, ka. Ko si sve odvrš? Jer ideš, pit, ne ideš. Idem, idem, smoga ložiš i kroz. Ide drugi, flash. Evo, full. Znači, širi ka pitu, 100%. Evo, širi ovaj. Pao. Pao, vatre. Čekaj, kroz, sam sakri se uz zid. Ne mogu, još dva, brate, jebi ga. Još jedan. Pađi mir, čovjede. Bravo. Tuži last, bravo. Ti boostamo, ćeš boost? Neću, neću, neću ga ovdje, ali ne može da skoči. Mogu da vrati top mid sad. Uzeći ti short. Ja sam došao u T spawn, što je. T spawn! Ja sam prvi, T spawn. Idem u lore. Uzeći ja duže. Može i vrati nazad opet. Microphone muted. Microphone activated. This phone is... Microphone muted. Hvala ti ko za manu. Hvala da ga cokiš. Pat, ja sam ga čuo negdje kad... Tuj se, ne? Pozdrav Kira. Duže. Živ. Je dolaz? Duže, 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 duže. Raširite ga obojci. Sad, džiglaj. Sam stan tu. Bravo. Znao me, bravo. Džigla, mamu mu jebem. Zamao ja da prodam, jebem sebe muta. Ja sam nestrpljiv. Ne mogu se strpim za 10 minuta, da. Trebam bit kod frizera. Da, da, bit ćeš ti kod frizera za jedno dva dana kako smo krenuli. Hoćeš ti tam boosti, brati, izda smo u kanomitu da pikneš. Nikad sam nismo da dajem. Ajde, probam. Idite, idemo odmah short, ja ću uzeti duže ako je... Praćas smoke. Praćas smoke. Zapadim. Ovako nema pojenta, ja se borim, obrati. Niko ne drži mid, brate. 3 flash, duže, ali nije. Ugasili, ugasili. Nije niko izašao. Ništa, ništa, ništa. Ima, ima, u smoku je. Uzao sam mid, ja. Još jedan short. Mid, ali pi bomba, mid. Još jedan mid. Još jedan short. Imaću flash da ti dam kad dođem. Short, piko je. Ide ti flash, ovo. Bravo, Joki. Doću drugi AWP. Gazi bre, budale. Igram iz snajpersa, ne bozera. Smoku im kroz, kada. Daću vam smoku. Hoćeš opet buzu dam? Nek ti da ne bozera buzu, da? Ja radim nexu, ja. Pa nisam te vidjeli, ali aj. Ne bez. Nisu, ne bez. Ja ću padat. Vidjeti prvi flash. Jel treba drugi? Ništa, ništa, ne. Smoku već su brazo. Hađi, možeš da drži preko vrata. Možda rupi da što koziš. Ima ispred. Izašao! What? Gdje flash iza vas? Dao sam mid unutri, baš gledam. Brate, mili. Kada su flash? Ugasili se. Tak, gore na boost ovom, brate. Imaš ovom sam. Ima, ima, vatru i smoke. Ajde, imamo da se uputi ovamo. Brate, ja ću da, ja ću da idem da se iskočimo. Ajde, što ću ja pitan. Znači nije to dobro. Ne znam koji je ovo smoke. Kako krenu. Pa oni su gasili, vjerovatno ja gore boost ovom bio. Okay. Ja ću da vidim. Da? Unlucky. Tunnel, daj smo kako brzo. Short, ali pepa. Tunnel zadnji, gdje kada je. Dao, work. Idem u nade. Uzao sam lover. Ne može da izađe od mene. Mislim... Ne može lover. Ideš na car, bre, alo. Izašao, izašao, saj. Čekaj, ide, ide flash kroz vrata. Ide preko tebe flash. Car, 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 car. Ne može da izađe od mene. A Buras nik prošao desno, jebe ko bavu. Evo, Simov na spomu. Ko ide tamo? Bravo, bravo. Ajde još show. Daću vam ja za cross. Ajde sad nemaju, nisu dobili ni jednom plan. Busta, idi shred long. Busta mi nebo mid sad. Pazite nešto, pazite nešto brzo. Pustim te short prema. E. Samo pukni duže i zvuci. Vidiš? Nema niko, nema niko. Daj water bay brzo. Pa bay, pa bay. Nema ništa duže, a? Ne. A B. Uzet ću ga ja, brate. A izašli, izašli B. Ne, a, jel moguće sad? Mate flash odmah. Ne. Bip! Izašli, brate. Prozor, Rik.
Izašao iz predata. On ispred, brate, iza smoke stoji. Gore levo, iza smoke. Jebi ga, brate, ne smemo da radimo ovo kad igramo dvojica mid, brate, ovo je kriminal. Što ste radili? Pa, bustu sam ga, brate, kako sad će mi svi tamo, brate, što su i radili. Pa ne, to je to, samo oni su izrašali B, takva odluka njihova bila da će izrašati B. Mogu se da igre spore. Ajde, uzmem ja VP, drži mi, brate. Ajde. Uzem sam ja. Uzmi mi, ajde. Ajde, pikaj B, pikaj B ti. Baš ti izađeš duže u plavu. Ajde. Falka ti korner. A, brate, kako mu ubio? Pa, ide flash, koli drugi kad dođe. Hitao sam ga kroz vrata, brate. Pomagam. Raširio me već, raširio. Znači, okrenut, leđem, ušao u pit, ja. Lizu duže. Idem ja se, ajmo ja i ti, Euro, tamo. Tri su duže, brate. Znači, jedan je B. Dajde, izletimo na ovog retarda. Tako, držim prozor. Sveći, sajde. Brat. Bravo, imam dva. Smukam vrata. Imaš bombu, nebo. Mamu ti jebe! Forate, brate, forate, stealer. Nikom ubi da krosam u sajde. Sorry, brate, švede, hitao sam ga kroz vrat. A jebe, sljedeća IP, brate, da mi flashujem. A jebem ti. Ajde ću da ide lower to mid, majke ti. Aj sam da izgubim. To je levo na sred mida, brate. Jedno rogu. Da, dođe. Što je flash, brate? Možda lower. Wow, taj. Bravo, dva su duže, ajmo možda B igrač. Ajmo i to B. Ne moramo mi su B, možemo samo B spamio. Da, da. Odma. Pa zašto bi čekali da rotira, brate, sada? Bravo. Bravo, Serda. Smoke. Brata. Ovdje, brate. Vajem tam... Za tunel. Ne vidim. Zasirio. Jel pao? Pao. Još jedan. Pao im flash, ovaj. Prođi si ovaj. Hajde prođe, hajde prođe. Ukori me. Dobre, živ sam. Smokam vrata. Čisti tunel. Tunel čist. Mikrofon muted. Pazi, može prozor da izlazi, pikujem čim upadiš. Uđi, motion blur, ja stajem enemy planning, jer ćemo mi piše disable, brate, motion blur, što su ti motion blur u kompetitivnoj igrici si, normalno? Ništa to ne. Ovo je čekao, da je fake. Dobro, brate, ako misliš da možeš da odradiš sve misije u roku od... A čuvam. Ne znam, nedelju dana. Pokušaj. Ovo će biti još. Mikrofon aktivated. Bravo, Serdar. Isto ide mi bilo, majke ti. Samo ide lower to mid. Ovo je lik svaki put freak. Imam da se dam kaloš. Daj. Daću ja bombe za long kao da uzimamo. Pace, daću ja. Daj ovo je remi. Da ću pleš ja za mid. Da. To ću onda sumer. Ne bore se, ne bore se, bore. Bore dugo. Opet lower, liker isti brat. Kliko je tebe. Ja ga hitam i ne ubijem ga, dobro. Car, site, car, site i CT. Car, site i CT. Pogodio sam ga AP u nebo. Mikrofon muted. Brate, igram sedmi overtime, brate. Mikrofon activated. To je taj retrst. Ajmo, overtime broj 5. Brate, ovi likovi su, znači... Pa meni je jasno kako lik može ovo da uradi sa diglom, uđe u lover i ubije dva lika, brate, ovo je nemoj. Još ga hitam, ajde pijem, a samo mu glava diri i ne ubijem ga. Sam gdje si jedan udao. Pikom duš, a ne, oći ti ne džala, imaš ti spawn. Ajde pikoć, a džaba državi daju, prvo ne idu gdje sto. Da će ti flash na 1-3-0. Kaj vam dubijem ovog liku u loveru? Ajde, to će jasno. Da, na 4 sat. Trade-am bar.
Opet ušao lover 100%. Nije, nije. Gledam ja. Bravo. Ušao lover, ušao lover, ušao lover. Napadam, ja sam ida. Viper. Tort jedan. Tort i lover. Tort i lover. Bravo. Tort AWP hitla. Tort, tort, tort. Tort ima, da. Tort i mi. Ajde, izađemo dugo, ajde, izađemo dugo. Daj dugo onda, da. Palim short. Pal, lover. Odšao, kaže, sajko. Palim kar. Evo vam se. AWP short, AWP short. Short, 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 short. Ide flash. Raširio, raširio, Gandalf. Ne idem ga. Momentum, safe. Izvuci se, kratko se plato. Vatru. Bravo. Viš da nič vrlo će prokupio. Brate, ajda jedan nek ide sa mnom da mi baca flash-o. Vidite kontakt B, znači ovi likovi rotiraju kao ludi, brate. Daj im se tamo. Stavite corner smoke, dva flasha, sve živo bacajte. Evo, leću ja corner. Kao sam ja, jedi ga, onak. Samo lik će ući lover. Ide prvi flash. Da, da, čekaj, čekaj, čekaj. Ide drugi flash. Ne, mora se dugo, ne mora se dugo. Ej, ne ide. Onda su short. Da ćemo cancel ovoga pa? Da, da, cancel, cancel, pa nisu nas vidio. Izvucite samo sa spawn i odradimo full execute dužo, pa imate 3 smoke-a, brate. Bravo, izvuci oru, idi ti te spawn. Ostaj mene u loveru. Short, Jan. Možete, brate, da pokušate da ih ne orite sa shorta. Možemo i to. Može, može. Ali, brate, drži mi. Ne mogu, brate, mid lijeva strana i short, Jan. Bravo. Short, Jan bio. Jan B imate samo. Lik može da bude u kolima jer ga ne vidim u kecu nigde, brate. Uvijek igra, lik, kar ne bude, znaš. Palim stairs. Ašir mi sam. Pikova će sad mene. Pa pao tete. Nije. Jebem li ti mamo, najstraje retarde. Bazite, može kola da bude lik. Čekaj, daću progres, daću progres. Čekaj, neba će up trotaciju sa... Opća! Au, iz box lik. De? Čekaj. Xbox. Ima CT, brate, 40 sekundi. Tačno sam znao da je u kolima, tačno sam znao da je u kolima, majku ti jebem retardiranu glupu, brate. Microphone activated. Strali dajete progres, samo strali iz... Kako im ja lost? Juri to velika short. Pa znam zato što ste stali, samo ste nastavili, brate, treba da bi ja... Daj, ja flash za lost. Evo si. Četiri mi! Potiši. Nema long, nema long, nema long. Ja mislim da je iz Xboxa, mislim da je iz Xboxa, Jan. Pa će ga flash dao. A, to je daje sa ranča. Jedan kill, ti ima, ne idete ga, izlačim, daje smoke, i dalje je tu. Pokrio sam ti četiri. Arčo, je samo tršte long, brate, jedan je bio, četiri mid bila. Možete š... Oce, oce! Short, pa. Nije to taj, nije to taj, jedan je lobby dalje. Uzao sam ti short, ja. Plantam ti za long. Plantam. Short, jedan dolazi. Smokam short, smokam short. On bot in healer. Da živam, CT. Ide flash u CT da prozim kad duže. Mokujem short. Trebalo bi u slobu short. Uzeo sam long, za sekund. Flash short dali, može raširi. Dva flasha. Raširio ja. Sve ti prilog, stoji. Najsprav. Jebo sam ih usta, daj dve. Bože, molim te, dve runde. Bože, samo dve, samo dve. Pa samo ako prvo uzmu, mi smo dobili, brate. Ništa više ne tražim, brate, samo dve runde da uzmem. Samo dve runde, brate. Znači, brate, mili, igraćemo ko Bajo. Vule mi napisao, mogu jednu mapu, dve, ono... Četiri mape smo odigrali, brate. Da, da. Dao sam, dao sam. Piković duže, ja. Ajmo mi short, ajmo short. E. Smokali su Xbox brzo. Pao, pa... Pisi brzi short. Pali mi da brzo krat, brate. Pazi da ne prođe, daj ti... Da li ti flash posle vada? Paži, aj baci. Ide. Pa, B, sniper. Pa radiš ti... Nema ništa. Samo da ne uđe. Lover, lover. Mogu da... Aj, pusti mu. Pa jebo sam ghost. Aj, realno. Aj, da ti. Jema ga, da. Brate. Boostovali su u lover. Pusta me, Remat, pusta me tu. Sam čučni, sam čučni. Usta me to. Aj. Pol, lurk, lurk, lurk. Švet, vatra. Dva su bila lover. Iskoči, tu je. Imam stolen, brate. Gde smo prošao? B, ja dobio. Sam. Leđe smo.
Če? Pikuj ga, dvate. Znaju za vas, znaju za vas, okrenuo si jedan. Mo, posljednji. Ajde, šerim. Pa ne ovo. Kako si ti pao, brate, za sajte? Pa dao sam mu 60, brate, lik. Pa samo se kri, ja sam u karu, ne moš ti dođe, brate. Ne znam što nisam širio, brate, usro sam se. Au, gure, za moguće ovo, brate. Šta je smog. Da ću vatru plavu. Ne mogu da ti priđe u šajte. Da, da, paš prs. Hoću još jedan. Ništa pa njema vatru. Gasili se. One way, one way, one way. Sad ću smog. Šart. Šart, mamu, ti jebem, 2 HP-a ima, 2 HP-a ima, šart. Jedan pao, drugi pao. I ovaj, Gandalf, bravo. Ima ti još, još jedan. Top mid zadnji, top mid drugi. Short, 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 short. Da. Tam ti flash tebe. Čekaj, vidi. Gandalf. Ide flash, ide flash ide tebe. Long, push. Samo ga raširi nebo. Da, da, čekaj. Aš bombu, što ga širiš, brate? Ne, ne, ne širi ga. Ah, headshot ugao, brate. Smoke, uvijek. Bravo, brate, jedna runda, ajde, jedna runda, momci. Možemo mi to, možemo mi to. Jednu runda. Evo kalaš. Ajmo, brate. Možemo mi jednu rundu da uzmem, ajde. Ajmo, Mator, Katovice, IM, ajde. Palim, palim ja švede, ej. Dajem vam ja smoke za cross. Nemoj me blokujte samo, molim vas. Tako, imam dva flasha za drugo i to je sve što imam od bombe, da ne. Otišao prvi, otišao še jedan za vas. Ugasili B. Izašla dva, jedan gori u vatri, brate. Ne. Još jedan, ovo kape izvori u vatri. Brate, mili, ja nemam šanse kad me pikuje ovak. Dva trče dugo. Tri smoka dole, tri smoka dole. Trčim long, ja. Živi ako možeš. Jedan je verovatno ostao dugo. Microphone activated. Ah, sad si gusir. Oh, site! Burići, burići! Flasham u site! Jeste? I short. Short i plant za short. Short i druga. Obojice su ti to. A ljudi, brate, ja ne mogu da igram ovo više. Brate, daj, brate, molim te. I na kraju ću ti izgubim, kao sa bajketom, brate. Uff, iFocus, iFocus. iFocus, brate, da uzmemo. Nema pojente više ovo, brate. Ove, brate. iFocus. Nidžola, aj daj mi boost, pikla na NP, imam bagno. Gdje boost, nam idu? Short. A imam spawn za, aha, short, ajde. Da, imam smoke. Daš brzi ili? Ne. Daj mi nikako. Nemate suicide, ništa. Služe se, Bore, brate, opet. Trče se do kraja. Short, pa. Jebem li ti mamu, ja lajke. Izašu duže. Imaš flash, ninja, da nemam. Nemam. Tiko ću ja tu. Imam ja dva flasha. Otišao jedan iza tebe. Otišao još jedan. Pijete, čim za izu, vjerovatno. Dva linija. Jedan izvuk, oba napreduju. Uz zid. Zid je beda. Tri. Imaš ti to, ne znam, vidim šta mi. Jedan u kolima. Saj se ono krenut, brate. Bravo. Lop ka treba. Fight! Tak mislim. Rampa. Rampe. To milo može? Bravo. Ajmo, još dve. Ajmo, još dve pa izgubimo još tri. Ajde, još dve pa da izgubimo sve tri na te strane, ajde. Ajde, ljudi, viš. Astralis, sve si crazy, ve dva, brate, buka. Ima snajper, dej. Brate, imam triple double. Zovite me Nikola Jokić. Ja imam triple double od halfa i ne mogu biti čoveka više. Daj smoke mid, nek. Da ću, evo, srednik da srde. Da idem evo lot dipa. Daj boostovit ću te short niđo da pikuje. Ti si jasno. Evo ćeš, šta je, čekaj.
Mid, jedan izašao. Unlucky. Još jedan. Ja sam, brate... Gore, pa. Lijevo, iza kutija. Pal, malo to. A, dva. Puše short, puše. Ne, puše mid. Pal, C. Lover, ma da, on zna da sam ja tu, brate. Fuck. Nisu bili dva jajemi. Nisu, brate, loša prijava, jebeno prijavu. Pa bio si što najgore. Bio jedan gore sa M-kom, jedan sa V. Kad je ovo? Evo ti pučka, Rema, da imaš bombe. Ne, imam ja. Evo ti mene. Aha. Odo ja B pušat. Ajde, idem ja sam, tada. Niko smoke mi je da, ajde treća. Imam dva flasha da ti dam. Ideš da pušiš B, a? Ide drugi. Izašao jedan. Rana vi, rana vi! Daj se boost. Podam ja šta. Ajde ti, idi te spawn. Prozem, prozem. Short, prošao. Jesam, short. Ide moli na stepeni. Te spawn, češ. Long su i short. Da. Imam ga, imam ga. A, short jedan. Dali su još jedan smoke. Imam flash da dugo. Fuck. Otišao. Imam još jedan, ide iza tebe. Kar. Još dvojica dugo. Dvojica dugo. Ja sam brza leđa. Da. Da. 58 u 2, brate. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Znači ti flash na 49. 49 dana. Come on, let's go. Aaaaaa! Uprti se. Nije ti u loveru. Ne bi trebalo. Nije, gledaj se na jem. Gdje, gdje? On će da crouch piku vrati taj ugao. To svaki put pravi. Gdje buši, a ja ne vidim od vas, jer sam zapeo, brate, jebim. Možeš short execute da uradim, ako ste. I dalje pikuje među. Daješ B. Daću ja progres. PT imam. Samo daj ti prošao karam. Daj ti otaj, daj ti trebu. Nebo, uđi mi u mid, lik je otišao. Uđi mid. Slobodno. Uđi šarp! Priješ, uđi mi kroz idli grud. Ali da. Bravo, Remo. Otišao flash. Hit B, ja. Duže i... To se kraće. Čekaj, čekaj, ubiću ih. Mid. Hit B, izašao ih. Da. Duže. Duže. Ajde, dođi short, a? Može short da bude. Kurac, short i long. Short i long. Čeka tebe, Remo, možda. Živi, živi, živi! Long, da imam jedan health. Živi sam! Dobro. Maš smoke, daj mu neki u side smoke, pokri ga. Prošao rano. AWP. Prošao, bravo. Bravo, bravo. Tu sam AWP. Ovo. Pikuj mid tamo. Mogu da bacim drop kako treba. Šta ću ti joj? Ili pikuj mid Shredovi će da tebe pikovat mid, vidit ćeš. Da ja. Pa ne mogu, ne. Aj, puste mi ono desno na onoj kutiji na logu. Ja ću, nećemo izađi, samo ja ću bombe kao da zuzimo. Može će ovdje na bilda pošto. Mogu je lover, mogu je lover. Držu Shredo. Uzimaj long, uzimaj long. Deo se. Prišao Jan skroz. AWP u loveru mislim. Koliko Xbox nisi? Nisam. Koliko će Xbox? Ja držim push B AWP, jebik. Oko sam Xbox. Mam ti flash na jeba, ako ćeš. Neću igrat, i close. AWP na platformi, nemoj da igrat. Aj čekaj, možda na fade, a? Ja mogu smoke da ti dam. Da ću ja, nemoj. Pusha! A ovo bole, sniku, jedan. Polaks, ostav tu nebo, nemoj pushaš. Neću. E ti nebo. Neko, da je mid neko. Nemam. Ide neki tu da... Vidi smoke, bre. Da ću smoke za CT. Vidi, bi sam lika na B. Aj, odemo B opet. O, da. Ima ću ja flash za short. Aj, idi B, idi B, skočit ću ja short dole. Ide jedan flash za short. No, vi idite B, skočit ću im ja sa shorta, ubit ću ih u leđe. Trebalo bi da je samo. Jebem da ti mamu, Fujito. Fujito? U karu, lik. Phantom. Kao, kao,
Kar, kar, kar. Treba da ga hunter. Da, da, nema da. Jedan health ima, molim vas. Dobio hit. Ovo je svi da pogine. Kar. Jedan health ima. Kar. Ljudi. Sam gledaj. Neće, ne ide tako, ne ideš, ubiješ ga. Ovo to. Jebite us. Porate. Trči. Trči u CT. U CT out je. Jedan health. Ali on očekuje, brate, da sam jedan smid, a on ne očekuje da služe. A to je spreman na mid. To je forate. Young prodigy. Dobro, ja ga hitam MPM 33. Aj sad, 30-30. I nije bio jedan hit, a? Nije bio. Nije, nije. Definitivno nije. Daj mi produžuj. Daj Xbox. Da skočim u CT odmah, brate. Te 4 uzmite samo posto. Došli, kroz ovo jedan. Piko je lover. Lover. Bravo. Bravo. Pazi, bije plus, ne pazi. Pao, mid. Pao, pao, pao. Nemojte, molim, budite izgleda. Trči bije. Beti ga, nemoj. Ne, trči bije. Možda je lik tu ispred smoke-a. Pazi, možda je piko. Mid jedan, brate. Ajmo, švede. To je bije igrač. Bravo, idem. Stavi, to, to. Ako me ubije iz lovera, ako me ubije iz... Onda jebeš... Ako me ubije iz lovera, završio sam. Može biti lover, pomoži lover. Završio sam ako me ubije iz lovera. Trči. Pazi vrata. Mogu pen vrata. Ako izgubimo... Palim prozor. Ja izgubim. Pištolj! Pa šta gledaš? Pepe. Prate, jebem li ti, jebem li ti game i sve, znači... Sva sreća pa nije dugo trajalo.